Gavran se šepurio sav zadovoljan na grani jednog drveta. Uspeo je da ukrade jedno veliko parče sira i baš se spremao da ga pojede. Samo što je hteo da otpočne svoju gozbu, naiđe jedan lukavi lisac. I kada lisac ugleda ogromni komad sira u Gavranovom kljunu, oseti kako mu curi voda na usta u želji da ga pojede. Lukavi lisac reši da se dočepa sira i da ga pojede, pa poče da laska Gavranu. Istina je, prijatelju moj, da si ti jedna veoma lepa ptica, reče lukavi lisac. Tvoje perje je tako prelepo, ali velika je šteta što ti je glas toliko kreštov, pa ne možeš lepo da pevaš. Kreštov? Moj glas? Pusti me da ti otpevam nešto pa ćeš vidjeti da umem lepo da pevam. I tako, želeći da dokaže liscu da može lepo i da peva, Gavran otvori širom svoj kljun da zapeva i ispusti sir. Lukava lisica koja je samo to i čekala, zgrabi sir i pobeže, ostavljajući Gavrana sa dobro naučenom lekcijom. Ne treba obraćati pažnju na prazna i lažna laskanja.